Beograd je jedan divan grad, fantastičan. Fantastičan grad. Leži na dve najveće reke u Evropi. Vidite danas samo saobraćaj u ovom gradu. On liči na saobraćaj i u Njujorku, svuda. Zatvoriš oči nekog, pa ga prevezeš avionom u jedan drugi grad, otvoriš mu oči, a on u jednom trenutku apsolutno neće moći da kaže jao, sad sam stigao, tu i tu. Da mislim, kad bi neki deda naš, moj deda pogotovo, što imamo 80 godina, neki moj deda, kad bi čovjek pitao da pričao o Beogradu, da bi pričao o Beogradu kad je imao 100.000 stanovnika, recimo 150, kad je cijelo bio sabijen negde tamo u nekom centru bivšem. Na Dunavu i Savi nije bilo ničega, po neki možda kafić, po neki šlep. Znači, neko bratstvo među ljudima civilizacija je ponudila uz neke loše stvari koje je ponudila. A znaš šta, ima neka tajna i to je lepo u životu što ono najvažnije niko od nas nikad neće razumeti ni shvatiti, znaš. Sem, recimo, znaš, tu sam mator ko Vilija, pa recimo poslije vreme, ne znam zbog čega kad vidim, što sam mator zbog toga, ali mislim, ne znam otkud to primetim, ide klinče, sad možda ima 2-3 godine, drži dedu ili majku ili oca ili ne znam koga za ručicu, znaš, i uvek se malo tegli, znaš. Drži za ruku, važno da je sigurnost. A onda se ide ulicom pa nagazi sve što naiđe, govance, ovo, ono, na sve mora staviti. Vidiš da je život, vidiš da je život radost, neki impuls kretanja, postojanja u svakom trenutku, stalno, jer na vidi klinci nikad ne smire se, čim malo pojede u kolicima, trese se, pa i onda ga ne znam koga štroji, jebeš. Sve se pitam ko nas zaustavi da budemo deca, nego postanemo ljudi. A u stvari, často reći, svi ovi penzioneri su klinci. Pričaju junačke priče, lažu jedan drugog, foliraju. Ne mogu sete što se okretali za ženskama, ali to su radili. Ta izložba koju sam napravio, koja se zvala Bata Mihajlović i prijatelji, znaš, toliko me negde ohrabrila da možda nije sve tako crno kao što bi mogao čovjek da zaključi slušajući ove koji vladaju svetom danas i kod nas, svuda u svetu. Znaš, ja sam tu izložbu napravio od slika koje pripadaju mojim prijateljima, bilo da su ih kupili, bilo sam poklonio. Najstarije su 45. je jedna, Klikeraši se zove. Možda više od onda do sad tu kaže u Ninu juče jedan
kritičar, Đorđe Kadijević, kaže, od tih prvih slika do posljednjih aktova Bativi koji su još uvek je ulje vladno. Sram ga bilo. Tako da je vidimo bilo što je skoro 86 ljudi, skoro 90 ljudi, 150 slika sam pokupio, od kojih polovina pripada klincima, jer su oni to ostavili svojim unucima, svoje deci. I tako da to ime Izrael Bata i prijatelj je dobilo jednu za mene dragocenu vrednost, jer tu sakupili ljudi koji se baš onako ne slažu ni politički, ni sudbinski. Bio je Matija Bečko i Nedovica Ćosić, Ljuba Simović, Koštunica, što vodi Kariće, glavni Karić, tako dalje, znači. Dragosa Mihajlović, strašno je mnogo Voja Korać. I bilo ljudi koji su jedva nekako pristali. Pita ko će biti, ja kažem, pa bit će drugovi naši prijatelji. Ja sam ih uspeo da pomirim zato što ne živim ovde stalno. I iz jednog drugog ugla gledam našu sudbinu i mislim da je ona zato crna što nam to ljudi koji vladaju svetom hoće po svaku cenu da odrede kao sudbinu. Da smo narod zločinaca, ubica, lopova, gluposti. Naš zavadi po vladaj. Najveća moć to je svađa, odmetanje intriga. Mnogo sam mrzio školu, pravo da ti kažem. Sam to čak izjavio bio jedan put kad sam se vraćao. Klinci smo se negdje zezali i onda su nas bombardovali saveznici. Nije ovo prvi put što nam rade. I kod Savije kad sam išao vidim da je zgrada gde moji stanovi srušena. Bio sam očajan, mislio sam jadni roditelji, potresi roče. Međutim vidim odmah do zgrade te škola u kojoj sam ja odlazio da studiram sad. Imao sam
brate, 17 godina. Vidim da je i ta zgrada srušena. Sad moram to da priznam. Ne znam da li mi je očaj što se možda ostao siroče ili rado što je zgrada, što je škola srušena, ne znam šta mi je bilo jače tog trenutka. Da. Međutim, to ništa ne znači. Što je najgore, to je sramota, jer nas su bombardovali hrišćani. Nijedan drugi koncept religiozan nije bio umešan, samo hrišćani. I to hrišćani. Ma nemoj. Pa sad, razumeš, nas Šiptari nisu nam nikad uništavali svetinje, to kod Arapa uopšte nije obično. Da smo se klali odavno, jesmo na neki način, jer nije niko nikad našao neko drugo. Sad su Šiptari ispravili najveći neprijatelji Srbima i nekom vešto trlja ruke na tu temu, jer pogotovo ako nam sruše sve manastire, Vatikan je završio posao, posljednji krstaški rat je dobio i može da bude miran, više nema u Evropi. Druge koncepcije životne nema, Carigrada nema, istoka. I to će biti strašan porad za Evropu, recimo. Jer svijet mora da se komponuje tako kako mu je priroda, recimo to je istok-zapad. Ovo što govorim, toplo, hladno, istok-zapad. Prema tome, ako komunicira istok i zapad, rađe se radosne postojanje. A ne možeš sad istok da prezneš da bi zapad bio jedino u prvom planu i obrnuto. Ja sam sklon da sanjam. A ne možeš da sanjaš ako se ne krećeš. Tako da mi je puna i duša i noge i glava, ako hoćeš, radnih ljudi koji sam upoznao i uglavnom sam sa njima ostao prijatelj na neki način. Ne bi šlo prijateljstvo da se držimo za ruke pa samo nas dvojica, ne. Nego, gde god sam bio u Njujorku, strašno sam voleo džez, srački. I sad kad pomislim da ta divna zemlja koja je bila klub u stvari, svi su ljudi bili muškarci Joe, a sve žene baby. Uopšte nije bilo nikakve dominacije, ni love, ni ono, to je privatna stvar sad. Svi su bili normalni. Znači, mogu da budu, religija nije bila u prvom planu, jezik, porekla nije bilo. Svi imali su jedan klub, državu i bili su ravnopravni. Ja sam čim sam stigao, dao nešto malo para sam imao i ostavio sam nekoj banci, New York City Bank. Kroz nedelju dana sam dobio ponudu na $20.000 kredita. Zato što oni koji stave u banku kad dođu iz sveta, znači nisu došli samo da arbatuju, da gastali. Ali sve je to, sada bio sam u Rusiji, ništa ne mislim dođe, bio sam dole u Africi. Ja volim da se družim, znači, ljudi koji nikad nisu išli u kafanu. Ja často reći, nekako me strah da sa njima uopšte razgovaram. A ne bih želeo sa njima da provedem ni jedan dan, ni jednu noć, niti da budem na istoj strani nacionalni ljudi koji ne idu u kafanu. Umrem od straha i to pripisujem buržuaziju. Šta je buržuazija? To je neko ko misli da je život onaj, šta da privilegija pripada njemu i njegovoj deci. Zato što, za to što oni dodaju, zato što su oni možda školovani, bogati, obučeni, bili su u svetu. To nikakve veze nema. Naš seljak kad seče kolak na Božić, prvo parče ide za
ognjište, tako, za kuću, a drugo pašće za putnika namernika. Pa ja mi da je to veće gospodstvo nego bilo koje gospodstvo koje može neko da ostavi. Znači, neko ko mu lupa na vrata, to je Božji stvor, njegova je sveta dužna da mu otvori ta vrata i da mu pruži ruku. Jer? A znaš ono kao, ko je on, jer je, šta je trebalo, vidi, kaži mu da ako mnogo da izbacimo one tamo, podubacimo one. Nema, on čovjek živi jedan život gospodski. Sad kad sam tu koloniju pravio u Rašku, oni donose peku jagnje, donose tim jedan Nepalac, pa jedna Italijanka, Šveđanka, šta jedan, hoće da ostanu da budu Srbi. Zašto? Što narod malo dolazi pa im donosi da jedu, pa sam bato, kažite im da se mnogo radujemo što su došli kod nas. Razumeš? Jevi ga, pruži ruku nekomu, kučetu, koji će dojede, poglede ga nežno i on će prestane da laje. Pizdu materinu, nego mržnja je put da vladaš, ne znam ja čime.
Ja sam upoznao bogate ljude, među njima imaš divne ljude. Oni se stide malo nekad bogati. A imaš one druge koji, recimo danas evo ti vidim razlika. Nekad je to bio vladar, nije važno šta je ovo, ono, kad je pravio hram, on je zvao majstore da živopišu i to je pripadalo narodu, ljudima, bez obzira na lovu koju imaju. Jer to je njihovo pamćenje, njihove dece, njihovo potomstvo. A danas, recimo, bogat čovek pošalje stručnjaka da mu kupi slike za koje taj stručnjak, opet iz drugih razloga, mućke neke njegove, tvrdi da su oni u budućnosti najskuplji, to stavi u sefove i to mu je investicija. Niti je vidio šta je kupio, niti ga interesuje. Tako da, čovečanstvo mora da nađe jedan novo odnos, kada ti s obzirom na broj ogroman, onda na dominaciju jedne šake ljudi zbog fizičke moći. I siguran sam da će put kojim ide sve danas, možda će to biti na drugi način. Ne sve to da spominjem, ali ipak je Mao Tse-tung dao Kini slobodu. A Mao Tse-tung, koliko sećam, bio je staljinista, jel? A taj narod je 200 godina ne propagiran komunizam, nisam bio još nikad sam partij, samo ću kažem, mora čovjek da bude, ako misli da mu je sreća, on sam pred ogledalom, on je kreten. Radost ljudska može da dođe samo kao komuniciranje preko nekih radijacija, topline, ljubavi prema bliži. Sve drugo je laž. Tako da, hoću da kažem, oni koji hoće po svaku cenu da tvrde da je neko pao s neba kao zlo, a ne znam mu se poreklo zašto je zao, recimo ajde Hitler. To su budale. Sve ima uzrok i ništa ne padne s neba. I to će sutra suvere oni koji misle da mogu bombama da osvoje svet, ne mogu. Može ljubavlju, mnogo pre. Da je Bush bombardovao Ben Ladena sa čokoladama, bacao deci po onoj pustinji, igračke, lutkice, bio bi danas bio bi svetac. A on je cinički ubio, a gospođa u Hagu zove naše ratnike, recimo, koji, ako su krivi, treba da im se strelju u zemlji dove. Ona ih pozove, a zašto ne pozove Busha, koji je također na zločinac, notorno je da je ubio ljude. Nek ide u Hagu. Znaš, muka mi je od podvale. E sad, oni koji su najmoćniji, oni ti kažu, ako hoćeš da vladaš i u tvojoj zemlji, moraš nas da slušaš i da nam tapši, da kažeš, mi smo nosioci Božje ideje, ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebi, i tako da, i tako da. Bolje nemoj da me čačkaš dalje, sve sam ljući, a popio sam samo čašu vina. A vidiš kad popili još jednu. Religija je jedna sveta stvar, ali vrlo često upotrebljena baš od onih koji je drže u svojim rukama kao moć, dominacije i zabune. Red, sveštenici. Bio sam sad dole kao vodim tu koloniju Sigarsku, pa odem, neću da imenem se drugo, nije važno što ona naplaćuje 5 dinara sveću, a u radnji recimo ista sveća dinar. Ne daju nekoj starici da zapali za mrtve. Mislim, znaš, to su stvari to, ja ti kažem,
ljubav. To nije ljubav. Je tako? A koje objašnjenje, koje kad sam ljud pitao zašto radiš, pa kaže Murat Crkva također da ima pravo da živi. Mislim, koji je to odnos, ko njega vaspitava? Ima nešto, ne znam sad kažem, što će da se koriguje, to ne može škola da uradi. Nažalost i porodica ne može, crkva ne može, institucije velike ne može, akademije nauka. Verovatno će nešto priroda da pomogne čoveku. Kao što kad su poplave, ohrabri ga recimo da pronađe način da spasava naš. Priroda će pomoći verovatno čoveku da nađe neke nove puteve u komuniciranju sa bližnjim koji će biti radosnije nego ove sadašnje. Kad gledamo kako ljudi vladaju, pa vidi Crnog Buša koji vidim, da ga njega spominjem stalno, znaš, i nekog debelog, nekog tankog, nekog suvog, nekoj cinik, nekoj ljubazan, sve će to vremenom da bude filtrirano i počne jedan nov odnos prema ljudskoj sudbini koji će civilizacija da omogući. A civilizacija šta je? Jedna stvar duhovna priča, ljudska, a druga je stvar civilizacijska priča. Po meni, civilizacijska priča to su životne mogućnosti, tehnika života. Kako se greješ, kako se deplasiraš, kako komuniciraš, kako se oblačiš, da znam. To je civilizacija. Kako se lečiš, kako je... A duh je nešto što je nepromenjivo. To su ove stvari što rekao. Ljubav, mržnja, lepo, ružno. Tako da civilizacija je otvorila čoveku mogućnost komuniciranja. Jer ti klinci koji danas, to sam primetio, zove devojčica nekog. A šta ti snimaš to? Ja pitam, koji sam, pa kaže, zvana sam. S vama ne smije čovjek da razgovara kod drugi.